Terapija jahanjem je sve popularnija i uspešnija u lečenju osoba sa smetnjama u razvoju. Deca i odrasli sa smetnjama u razvoju imaju mogućnost da učestvuju u aktivnostima, kao što su jahanje, šetnja i brojanje sa konjima, hranjenje, kupanje i timarenje konja. Pa meni ovde znači, ovde mi je lepše. Dođem svaki dan ovde pa mi tu bude lepše. Osjećam se kao rođene kući. Sviđa mi se, znači kupamo ih, onda ih četkamo, onda ih šetamo i tako, meni se sviđa. Hipoterapija je fizikalna okupaciona i logopedska strategija lečenja osoba sa invaliditetom, u čijoj je osnovi konjski pokret koji simulira ljudski. Pored licenciranih terapeuta, u Horisu možete sresti volontere Širokog srca koji nesebično pomažu. Ja sam zadovoljna za vaš klub i kako on radi, kako on počeo. I mislim što ja pomognem vama svima što ja mogu. Sad živim i u Srbiji, na dve države. Volim Srbiju puno. Sve dobro kod vas, dobri ljudi, dobri konji. Centar je deo projekta Horis konjičke rute Srem. Ruma je ovim projektom unapredila i svoju turističku ponudu objektom za konjički sport, školom jahanja, ali najvažniji deo projekta ipak zauzima hipoterapija, kao značajna socijalna usluga u lečenju određene grupe pacijenata. Mi smo ovde 3-4 puta nedeljno, budemo u prepodnevnim časovima sa korisnicima, popodne radimo sa konjima. Interakcija korisnika sa konjima je za sada vrlo dobra, to im puno znači. Mislim da ova hipoterapija će napraviti veliki korak u smislu daljeg njihovog lečenja i dalje terapije. Svaka osoba sa invaliditetom u životu proba niz terapijskih procedura, ali jedinstveno prirodno okruženje i druženje sa plemenitom životinjom, gde se kroz igru i rekreaciju postižu terapijski učinci, čini hipoterapiju posebnom. Konj je zaista najbolji prirodni terapeut. Za Sremsku televiziju iz Rume, Sanja Mitrović.